You are good, honey! Ale działa, odzwaniasz mu Nesta mu czarnej koni. Jasne. Taka rzecz działa. To nie ma szansy, dobra, te zaspimy koło jówek. Ale działa, odzwa te jedę. Drugi dan, naravno, ustali smo, probudili smo se, ne znam koliko je sati, idemo da jedemo i posle imam jedno snimanje, vidjet ćete posle, tako da bit će ovo jedan zanimljiv dan i elem, ne znam zašto, ali anđeli toliko škripe jebene patike. Sva je razglavljena, don't look at me like that, od tjepi i ti. Kad se srećamo, pitana dlan od lan. Kad si srećan i kad želiš drugim delit sreću tu. Kad si srećan, lupi tada dlan od lan. Hura! Hura! Hajde sa ti. Kad si srećan, lupi tada. Sad ponovi ovo sve. A, a, a. Već si gledaš. Podigni. Nisam to što misliš, samo jedna pljuša. Ko seljak. Kakavac! Slikaj ovo, molim te. Kakavac, jovo! Meni je nešto užno. Kakavac! Martin i ja u prirodi. Sad bolje. Haj! Dobro. Mogu li, smem li videti kako ispala ta slika? Ne bi smem. Ne može. Ne može. Baš, baš da jaja. Hajde, hajde. Come on, Barbie. Come on, Barbie. Kuvarsko iskustvo, rešila sam postaću u šef nekog restorana, pravit ću samo palačinke. I ješt ćeš ih samo, samo to znaš da praviš. Bože, Petr, četka! Bože, Petr! Da, elem, ne znam, kako smo došli do ovde? Tete debil. Kako smo došli do ovde? S kolima. Peške. Da. Zato što nas je zašto, mrzalo nas je da... Na krila tim jednorazima! Bravo! Zdravo! Trafo! She fine! Hey, I just met you! And this is crazy! Oh, he's my number! Hey, I just met you! And this is crazy! A ovo je vamo, ubija s ovime. Bora trljata. Dobila ti single! Bendy! Oh yeah! Martin! Slobodan! Putonca! Uljez! Uljez! Uljez mi se! Ubukao u cveće! A da! Uljez!